Kolomio. Ko može da lomi ovo? Čija ruka može ovo da lomi? Ovo lomi samo ruka dece koja mi su dovoljno dobro vaspitane. Deca? Ne znam, ja mislim da su deca. Pa lepo zvuči deca, ovo su vandali, ovo... Da, ovo je, deca. Ovo je manijakalno, ovo nije normalno. Ja sam zbunjena. Ja, meni je žao, ovo je masakr. Masakr? Masakr. Od tuda idete, sve polomljeno? Četiri, pet, već... Desetak i ovde imate... Da, deset. Prolazite često i ovde je lepo. Da, jeste. Jeste, ja sam zbunjena i ja ne znam šta da radim. Ne znam, ovo je ubijanje grada, ubijanje ljudi.